Isidora Bjelica se u svojoj zadnjoj ispovesti setila svih teških momenata koje joj je doneo život. Tom prilikom izjavila je da odbija da se sklupča i umre u tišini, čime se još jednom dokazala koliki je bila borac. U nastavku sledi odlomak iz njenog intervjua. Isidori nikada nije bio problem da priča otvoreno o svojoj bolesti, te je otkrila da li je nekada zbog toga i zažalila. Imala sam veliku raspravu sa Gagom Nikolićem o tome da li treba otvoreno govoriti o bolesti ili ne. Gaga je smatrao da to ne treba da se radi, da je kod nas bolest veliki tabu, da su ljudi i javnost suviše agresivni. S druge strane, da nisam otvoreno govorila o moje bolesti, ne bih saznala mnoge stvari. Nikada ne bih došla do klinike koja mi je produžila život, do leka koji mi je produžio život. U kliniku Aci Badem Sistina otišla sam kada sam ovde već bila polumrtva sa 60 metastaza, a tamo sam saznala za novi lek. Nikad se to ne bi desilo da nisam javno govorila o svojoj bolesti, rekla je tada Bjelica, pa dodala šta je sve uradila da bi se izlečila od te opake bolesti. Gutala sam bube na Kubi, išla sam u Švajcarsku kod nekog ludog Filipinca koji me udarao štapom po glavi. Treći put kada je počeo da me treska, rekla sam sebi, pa čekaj majko mu, bolje da crknem od raka nego da me ovaj tuče drvetom u glavu. Pila sam i kreč, gutala škorpije, uzimala najrazličitije tinkture, ama sve sam uzimala i probala. Ljude je tih stvari blam, ali mene nije. Kad ti neko kaže da imaš još samo 3 meseca života, spreman si da isprobaš sve. S jedne strane, primila sam 66 hemoterapija, s druge strane, nema tinkture koju nisam popila, alternativnog leka koji nisam progutala. Mislim da sam sada kao Raspućin, nemoguće je otrovati me, imuna sam na sve, rekla je tada i Isidora. Ona je iznela i svoje mišljenje da li kancer može da se izleči samo alternativnim metodama. Danas hemoterapije nisu kao nekada. Postoje neki kanceri kod kojih je terapija veoma efikasna, kao kod mog, na primjer. Svako ko je stariji od 18 godina trebalo bi da može sam da odluči na koji će se način lečiti, ali mislim da se od zvanične medicine ipak ne bi trebalo tako lako odustajati. Pogotovo što ima mnogo izvaničnih i alternativnih preparata koji mogu da olakšaju muke i nuspojave od zvanične hemoterapije. Mogu da podignu leukocite, smanje bolove, spreče opadanje kose. Mislim da je opasno odbacivati bilo koji vid lečenja, a pogotovo sada, kad se svakodnevno radi na poboljšanju lekova i terapija, zaključila je Isidora Bjelica.